Sad, koliko sam shvatila, Dragana, iz vaše biografije, vi ste još za vreme studija znali da želite da se bavite preduzetništvom i ono što je bila neka vizija, bila je da napravite firmu u kojoj će zaposleni voleti da rade, gde će uživati da dođu na posao i to stvarno zvuči kao neka meka, ono najlepše moguće mesto, kao idem na posao i radujem se tome. Kad smo već kod statistike, kaže da 82% populacije svetske mrzi poslove koje radi. Dakle, kako to na studijama neko shvati da će biti preduzetnik? Pa pre svega, ono što je bitno jeste upoznati sebe. I to je nekada i najteže, jer treba priznati sebi ko si i u skladu sa tim se nekako izboriti da se možeš i ponašati ili reći ćemo i delati. I negde tokom studija, eto, da kažemo, završila sam elektrotehniku i smer softverskog inženjerstva. Zna se da sa elektrotehnikom i računarima ide sedenje 8 sati, odnosno da zahteva taj neki, danas kažemo, sedentary posao, gde moj karakter to baš i ne trpi. I koliko god to bilo onako izazovno i koliko god bilo interesantno gledati da nešto napraviš sutra što će ugledati svetlost dana ili što će neko, što se tiče softvera, koristiti, to se skroz kosilo sa mojim karakterom koji je jako živ, dinamičan i neko bi rekao ne drži me mesto. I negde sam uvidela da taj moj karakter i veštine je bolje iskoristiti na neke druge poslove, a da u stvari to programiranje će biti neka osnova i baza od koje ću krenuti i bukvalno prvi korak u toj nekom potencijalu koji može da postoji. Sa druge strane, malo je ljudi koji se bave inženjerstvom i programiranjem, a da imaju tu mogućnost i da su spona i nekih tih soft skills, management skills, liderskih sposobnosti. To je više tip ljudi koji su onako introvertni, koji vole da su u toj svojoj nekoj zoni komfora, sami sa sobom raditi od kuće, sedeti, ne previše komunicirati i tako dalje. A sa druge strane, mene je onda izdvajalo to karakterom, što je bila u suštini lepa spona. I kada sam to prepoznala i ja i moji profesori ili kolege, sam krenula da negujem i te veštine i da i u njih ulažem dosta energije, napora, edukacije, jer sam znala da će doći moment kada će se to i isplatiti ili iskoristiti.